Naslovne strane iz današnje štampe, u stvari najvažnije teme i priče, komentariše direktor vesti na televiziji Nova, Slobodan Georgijev je gost novog dana. Dobro jutro, dobrodošli. Naravno da ćemo od Kosova da krenemo, poručuju Srbi sa Kosova da su Kurtijeve duge cevi svuda oko nas. Iako na Kosovu, evo, ovog jutra imamo barikade, imamo strah, ovdje imamo ta zabrinuta lica. Kako Beograd pomaže Srbima sa Kosova ovih dana? Pa ne znam da li im pomaže, ali mislim da upravlja. Sad vidjet ćemo gdje će to da odvede celu stvar. Čime tačno upravlja? Pa upravlja, dakle upravlja tim delovanjem Srba na Kosovu. Dakle, svaka ta priča koju smo sporadično mogli da čujemo o tome kako, ne znam, Goran Rakić odlučuje o tome što će da rade Srbi, mislim da ne stoji. Mislim da je tamo u ovih 10 godina uspostavljen zapravo taj jedan mehanizam upravljanja svim ljudima i opet vidimo barikade, opet vidimo ljude iz javnog sektora koji su na barikadama, zato dece ne idu u škole. Dakle, njihovi nastavnici su na barikadama. Po radnoj obavezi? Ja mislim da da, da je to tamo napravljeno na nivou radne obaveze ili otko znam ono, vežbe u slučaju vanrednih okolnosti, nemam pojma. Dakle, meni to tako izgleda i to je više puta potvrđeno i meni i drugim novinarima koji su bili na Kosovu. Dakle, to ide po jednom automatizmu. Nisam siguran da će te barikade potrajati. Mislim da su ovoga puta sa tim barikadama iznervirali ljude sa zapada. Vučić to ne želi. Dakle, on u ovoj svojoj, da kažem, igri sa Kurtijem želi, ja mislim, da mu pokaže da on ne može dakle, da upravlja tim delom Kosova, dakle, da on nema kontrolu. S druge strane, Kurti tvrdoglavo, dakle, insistira na tome da on demonstrira silu, moć i tako dalje, da on pokaže da može tamo da upravlja. Naravno da ne može, ne možete vi da instalirate policiju u zajednici koja tu policiju ne prihvata ili da instalirate policiju koja ne govori jezik te zajednice. Dakle, vi kada to uradite kao što Kurti pokušava, vi samo proizvodite novo nasilje. Ali kolika je greška bila, i time se bavi i list Nova, što je srpska zajednica napustila policiju? Pa to je sad pitanje, ono dakle smo krenuli, dakle, ko kontroliše? Dakle, kontroliše Vučić, on je tada povukao taj taktički potez. Dakle, da izvuče Srbe iz institucija. A on kaže da nije. On kaže da ne stoji iza barikada. Naravno da ne stoji, naravno. Ne znam što se onda brine. Ako to odlučuje Milan Radojičić sam i Goran Rakić, ako oni to vode na Kosovu, pa zašto on vodi pregovore? Zašto on sastaje s ovim ljudima? Neka kaže Eskobaru danas ako dođe u Beograd, pa nemoj sa mnom da pričaš, idi, tu su ti Rakić i Milan Radojičić, dogovori se s njima. Naravno da to nije slučaj. Dakle, vodi se, kažem, ta jedna taktička borba. Pričano je već o tome od leta na ovamo, mislim da se proizvode te krize da bi se ubrzao dijalog. To ljudima možda zvuči paradoksalno, ali to je tako. Dakle, napravite... Ajde, objasnite taj mehanizam. Kako kriza ubrzava? Pa napravite takvu situaciju gde onda ljudi kažu ovo je neodrživo. Dakle, moramo nešto da uradimo. Bolje se nego rad. Tako je. Nešto mora da se uradi. I ja se zaista samo nadam da nikom neće pasti na pamet da proteruje ljude. Dakle, to je jedino, a sve drugo neka sede i nek se dogovaraju. Ovo pominjem zato što je to pominjeno više puta. Sa Kosova baš poručuju da bez stvarne podrške ovdje iz Srbije, iz Beograda, će uslediti egzodus i veći lomovi koji će zapravo otrežnjujući uticati na Srbiju. To poručuju Srbiji sa Kosova. Pa nema, znate šta, mi smo slušali tu priču. Dakle, mi smo čuli to, ja mislim, pre par meseci. Isto je Vučić izašao dramatično, emotivno kako on voli, rekao da su njemu došli Srbi, rekli gotovo je, druže, pakujemo se, idemo. A on im je onda rekao nemojte, stanite i tako dalje. Ja mislim da je to najopasnija stvar. Da možda čak ovdje u Beogradu razmišljaju i o tome. Dakle, da bi oni mogli da kažu u jednom trenutku ako se desi neko nasilje nad Srbima dole, većih razmera, da se narod spakuje i da krene. Ja ne bih mogao da kažem da je to nemoguće. Dakle, možda o tome razmišljaju. Ja mislim da je to najgore nešto što bi moglo da se desi. I ono što kažu ljudi na pijaci, molim Boga
molim Boga da se to ne desi i nadam se da će biti pameti da to niko ne radi i da to niko ne pokreće. Veliku je krizu stvorila ta situacija kada vi izvedete ljude iz institucija. Dakle, Srbi su dobrovoljno, oni će reći, mi smo zbog toga, zato što ovi neće da formiraju zajednicu srpskih opština, napustili institucije. Vi kad napustite institucije, neko drugi ulazi u te institucije. Ne možete vi da napustite institucije i onda da kažete, ok, sad tu neće niko da ulazi. A ko ste vi da to kažete? Srbija je, da kažem, uterala Srbe sa Kosova u institucije Kosova. Oni nisu bili do 2013. 14. godine u tim institucijama. Dok je Oliver Ivanović zastupao te interese Srba na severu Kosova, oni nisu bili u institucijama, pa su se vodili tehnički pregovori. Od Briselskih sporazuma Srbi su ušli u institucije. Srbija je, kako kaže, ispunila deo svog dogovora, odnosno prepustila sve stvari, dakle, Prištini. Videli ste juče, neko je pominjao, kaže, upao je Rosu u gazivode. Pa sećate se šta su rekli za gazivode. Malte ne, Srbija cela ima da se mobiliše i da ide da brani gazivode. Pa ko je branio gazivode? Niko nije branio gazivode. Tako da je to i tada i sada jedna prazna priča, ali to je to. To je Kosovo koje stoji u središtu, rekao bih, srpske politike, srpskog društva. Jedna situacija koju ovo društvo i država ne uspevaju da prevaziđu decenijama. I što rekao onaj čovjek, i to je tako. I to je tako, ali kako se sad ova akutna kriza rešava? Dakle, rekli ste neće barikade potrajati. Kako mogu da se uklone? Dakle, mogu da se uklone... Pa dobro, reći im odavde kao aj sklonite to, vratite se tamo. Vidjet ćemo. Pustit će ovog čoveka kog su uhapsili ili šta će već da se desi. To mislite. Da, da. A šta je poruka sa slanjem? Evo, u četvrtak će biti poslat taj zahtev komandantu KFOR-a za povratak. Ne znamo da će biti poslat. U četvrtak će da raspravljaju. Pa da, na sednici vlade. Ali ajde da ostanemo na samoj ideji o povratku srpskih snaga bezbednosti na Kosovo i rečenici, ali znam da to neće biti moguće. I kako se na taj način pomaže? To je, kako da kažem, u nedostatku drugih ideja. Dakle, i u situaciji kada vi hoćete zapravo da izbegnete ono u šta vas teraju, a teraju vas u to, doći ćete ovde i dogovorit ćete se. I sad je vreme da se to uradi. Onda vi kažete, ne. Hajde da vidimo nešto što je bilo ranije. Onda je čovek rekao u prošlu subotu kad se pojavio, kaže, niko to nije nikad tražio, ali evo, kao što znate, ja sam najhrabriji, ja ću to da tražim. I mi ćemo da tražimo odmah. I mi tražimo, to je bila vest u subotu, mi tražimo od KFOR-a da se vrate srpska vojska i policija na Kosovo do 1000 pripadnika. Juče smo čuli, pa to će u četvrtak vlada da raspravlja o tome. Znači, to nije ništa hitno. Pa što si govorio da je hitno? Što si dizao tenziju? Što ti svakog vikenda nešto praviš, neki događaj, nešto? Zoveš nas, nešto nas okupljaš, da nam kažeš nešto važno i nikad nam ništa ne kažeš. A ljutnje na... Što to radiš? Pa radiš da bi održao sebe u javnosti, da bi održao svoj rejting. I zaista, nažalost, mislim da je taj nivo zloupotrebe te teme neverovatan. Znači, to svi rade. Rade političari. Koriste krize da bi kao se pokazali kao neki lideri. I okej. Kao to su im objasnili savjetnici za PR u redu. Ali ovo je preteruje stvarno. Preteruje, juče imao i tu scenu sa ovom porodicom iz Velike Hoče i tako dalje. Mislim, to su... To je po meni nepristojno. Koji tačno deo? Ceo deo. Pogotovo taj live koji smo imali priliku da gledamo. Zašto je to potrebno? Zašto je potrebno da vi pokazujete prstom na neko dete s Kosova i da mu kažete ti nosiš teret srpskog, ti nosiš srpsko ime na Metohiji, tako da je. Kakva je to priča? A čemu služi? I čemu služi da li... Pa služi jednoj stvari, dakle, održavanju svog tog prisustva u javnosti, svog rejtinga. Nema ničega, mi smo to naučili za ovih 10 godina. Nažalost. Dakle, ljudi su verovali da će biti nešto iza toga. Kao, ma nemoguće. Pa evo sad i sam je rekao. Pa ja sam osvojio drugi mandat. Pa meni ništa ne treba, majke ti. Mi ti ne verujemo. Pokazalo je sve što je do sad rađeno da se u to ne može verovati. Da, ali pitanje je koliko to može da potraje
stalno sad pričamo o nečemu što niko nije video, ali kao da svi znamo o čemu se radi ovaj famozni predlog. Radio Slobodna Evropa je juče objavila, Nova danas prenosi, evo jednog dokumenta, možda boljeg neće ni biti, gde je uspešno su zaobiđene crvene linije srpske, a to je priznavanje Kosova i ulazak u Ujedinjene nacije. Da. Pa pričamo o tome i svi kao pričaju, ali suština je zaista da ono, dok neko ne prezentuje papir, vrlo je teško o tome kredibilno govoriti. Ali mislim da, iz onoga što ste vi uspeli da pročitate... Tako je, ali verujem da su ljudi na Zapadu razumeli da ovdje neće niko pregovarati o priznanju Kosova. I ako je to tako, ja mislim da je to dobro. Dakle, zašto bismo sad sedeli da razgovaramo o nečemu oko čega ne možemo nikad da se dogovorimo? Hajde da vidimo oko čega možemo da se dogovorimo. E sad, druga crvena linija koja Srbija kaže, to je kao da se ne primi Kosovo u Ujedinjene nacije. Pa ja mislim da Srbija o tome ne odlučuje. Dakle, o prijemu u Ujedinjene nacije ne odlučuje Srbija. Odlučuje neki drugi. Tako da ne znam zašto bi se Srbija time bavila. Da, ono to ne može da ometa. I ima jedna druga stvar koju niko ovde neće da kaže... A ulazak u Evropsku uniju, pošto je i to najavljeno za četvrtak... Samo napred, znači oni mogu da se prijave, dakle, da budu zemlja kandidat, mogu da budu zemlja kandidat i 100 godina. Dakle, to je sad opet, kažem, na nekom drugom nivou se odlučuje. Pitanje je, dakle, šta je tu interes ljudi koji ovde žive? Jer se ovde nama uvek govori o tome šta je državni interes. Pa se onda taj državni interes prevede na nacionalni interes. Pa mi ne znamo šta smo, nacija, građani i tako dalje. Pa se govori, kako da kažem, vi vidite, Srbija brani Kosovo, a Albanci nisu njeni građani. Kako je to moguće? Pa ako je Kosovo naši, i Albanci su naši. Mi moramo nešto i s tim Albancima da radimo. Ili šta ćemo da radimo s njima? Hoćemo se pravimo da ne postoje. Pa to smo imali. To smo imali 70 godina. I to nas je do ovde dovelo. Ako je Kosovo Srbija, ja bih volio svi ovi, pogotovo i desničari, da nam kažu kako oni planiraju s Albancima da prave dogovore. S kojim Albancima? Evo sad vidimo Kurti terorista. On je terorista. Pa šta su bili Tači Haradinaj, ako je ovaj terorista? Šta su oni bili? Hitler na Kub. Pa kako si s njima pregovarao ovaj terorista? To treba objasniti. Dakle, to su stvari koje prave rupu u celoj priči. A ta retorika koja je sada pojačana protiv Zapada, protiv Evropske unije, protiv Nemačke, pa nam šefica Nemačke diplomatije kaže, apsolutno je nedopustivo govoriti o slanju vojske. Dakle, šta nam to govori? Dakle, i onaj dan kad se je obraćao predsjednik, jeste li imali utisak da treba da počnete da učite ruski? Nema od toga ništa. Vi ste vidjeli kada sedi Vučić u onim svojim odajama, gde oni zasedaju, onako, onaj njihov savjet za bezbednost, kako već to zovu, stoje tri zastave. Stoje dve srpske i zastave Evropske unije. Tako da nema tu problema. Nema još ruski. Nema tu nikakvih problema, ali ima jedan drugi problem. A to je taj odnos, sad ste vi pomenuli, prema Nemačkoj. Dakle, ne mogu suze da se obrišu što nije tu više frau koja je imala toliko razumevanja za Ramu i za Vučića i za Bojka Borisova i slične likove ovde na Balkanu. Sad su neki drugi ljudi. Ovi ne ostavljaju na njih neki veliki utisak i naravno da se onda servira ta priča zeleni, ovakvi, onakvi, oni su... Pa tačno ta teza da Nemačka nama jeste najveći privredni partner, ali nije politički? Pa nije. To je ovde bilo u programu... Zoran Panović je rekao. Jeste, Zoki je rekao kod Marije Antića, mislim da to nije tačno. Ne postoje ekonomski odnosi među zemljama. Postoje samo politički odnosi. Znači, cela priča sa Nemačkom... Pa ne postoje. Ne postoje. Znači, vi morate prvo da imate političke odnose da biste imali ekonomske odnose. Evo, to vam je ova sad priča sa Kosovom. Znate, to isto kao, pa dobro mi je onda da, ajde da pričamo kako imamo super ekonomske odnose sa Kosovom. Što nam to ne govore? Što nam to ne govore 10 godina? Srpska plazma osvojila Kosovo. Albanci bez vitala ne mogu da prže jaja. Mislim, pa da, ali ako imamo ovdje nemačke fabrike, nemačke preduzeća, pa imamo nemačke fabrike, pa mi imamo nemačke fabrike zato što to je bila jedna ekonomska paradigma koju je Vučić uspostavio uz pomoć ovog svog Nemca, kako ga zove, čoveka koji sedi kod njega u kabinetu, kog su Nemci zaposlili kod njega u kabinetu. Dakle, to je bila jedna ekonomska paradigma.
Dakle, vi ćete da rešavate ovo što mi mislimo da treba da rešavate na Balkanu, za uzvrat nemačke fabrike koje zatvaramo u Kini, jer je tamo postalo skupo, doći će u Srbiju. I deo toga se dogodio. I ta priča, uspešna, ekonomska, kao Vučićeva priča, je bila zasnovana na tome. Zato on malo sad, kako da kažem, nesrećen. Jer nešto od toga ne ide. Zašto on sad zazire, recimo, od svih poteza, pa vaga, pa ne govori ni ovo, ni ono? On je svestan da vi, ako nemate dobre odnose političke sa Nemačkom, nećete imati ni ekonomske. Oni se spakuju i odu. Znači, ovde ima ljudi koji kažu, pa ko je, molim vas, pa oni ovde zarađuju. Pa dobro, pa BMW zatvorio fabriku u Rusiji gdje je radilo 45.000 ljudi. Da, ali kažu i ovde je jeftinija radna snaga nego bilo gde. Pa nema to nikakve veze. Nema veze. Politika je ta koja odlučuje. Ne odlučuje nikakva ekonomija. Kako politika odlučuje na privatne kompanije? Kako? Pa eto tako, tako što oni shvate da ovde ne postoje uslovi da više rade. I oni više ne rade. I kao što su otišli iz Kine i došli ovde, potiče neko drugo mesto. Kakav je to problem? Dobro. Ajde da vidimo ovde šta se dešava. Evo, SSP traži podizanje cenzusa da se vrati na onih 5%. Eto još politike. E, a u istom trenutku izlazi i novo istraživanje, sad gde je SNS ubedljivo najjače i zapravo po ovom istraživanju Faktora Plus rejting veći od 5% imaju samo SNS, SPS i SSP. I sad, šta biste vi uradili? Trebali vratiti... Ja mislim da su sve te priče o rejtinzima netačne. Dobro. Dobro, evo. To je jedna stvar. Druga stvar, cenzus. Da, treba da podignu cenzus i treba da podignu cenzus za koalicije. Dakle, ja mislim da je to važnije. Jer vi imate puno tih koalicija koje se prave. Koje ulaze sa 3% parlamenta. Tako je. I to je sad, kako da kažem, opet pitanje većine u parlamentu. Ako postoji većina, a postoji, mislim, ako postoji, o tome treba se izjasniti ovi koji vode vladu, ako postoji većina koja o tome odluči, oni će to uraditi. Mislim, ne vidim kak je to neki specijalan ono problem. Cenzus, da li je 3%, da li je 5%. Ja mislim da svi učesnici u političkom životu se bore da osvoje vlast. Vi ni sa 3%, ni sa 5% ne možete osvojiti vlast. Ali možete nekad sa 3% da budete u vlasti. Ili sa 5%. Ili sa 7%. Ali mislim da je to. Dakle, cilj svakog ko se bavi politikom treba bude osvoji vlast. Znači da bude najveći. Tako da sa 3%, 7% ne možete budete najveći. Radite, probajte da budete veći ako je to moguće. Ja nisam siguran da je ovde to moguće. Ne mislim da je ovde moguće baviti se politikom. Mi to gledamo svakog dana. To se malo zaboravlja od svih ovih tema. Pa se onda tu i tamo zakaže neka sednica parlamenta, pa vidimo kako izgleda taj politički odnos. To što imamo u parlamentu, to je politika u Srbiji. Znači, nema mogućnosti za politiku. Jer da postoji mogućnost za politiku, ovi iz vlasti bi bili, kako da kažem, sposobni da čuju nešto drugo što postoji. Ali to nije slučaj. Dakle, kako se u Vlasotincu formira opozicija? Kako se u Priboju pravi opozicija? Gde su ti ljudi? Zašto ih nema? Zašto je postalo sramota biti opozicionar? Ko je do toga doveo? Svi znamo, vlast. Ona ne priznaje tu instituciju. Znači, ovde se institucija opozicije ne priznaje kao i neke druge institucije. Tako da mislim, pre te priče o rejtinzima i ovo ono, aj probajte malo da uljudite taj politički prostor da bi se onda moglo meriti kako i koliki rejting. A ko će da ga uljudi? Ko treba da uljudi? Pa, odgovornost je naravno pod jedan na ljudima koji upravljaju, dakle to je pod jedan, pod dva svim drugi koji učestvuju u javnom prostoru. Znači, moraju da insistiraju na tome da prostor bude uljuđen. A ko će da uljudi i REM? Evo, Zoran Ivošević danas piše kako REM, zapravo Savet REM-a nema pravo na štrajk. I sad se tu poziva na određene tačke zakona, mogu da štrajkuju oni koji obavljaju administrativne delatnosti ako hoće da im se povećaju, na primjer, plate, ali i moraju da poštuju minimum rada. Tu na kraju on kaže da parlament može i da razreši Savet REM-a trenutno na poziv 20 poslanika. Evo, prepričah ga ja sad. Ali šta ćemo sa REM-om, Slobo? Znate šta, znači mi puno očekujemo od nečega što je propalo. U ovoj zemlji se ne sprovodi ni jedan normalan konkurs. Znači, ni jedan. To ne kažem ja, to kažu svi ljudi koji, recimo, prate tu temu, na primer, transparentnosti, konkurentnosti, javnih nabavki i tome slično.
Znači, ova zemlja funkcioniše po principu nameštenih poslova. I pazite čega smo se mi sad dohvatili. Da verujemo da će jedan konkurs od milion ovih 10 godina biti u redu. Da će on biti sproveden kako treba. Da će taj REM koji je kompromitovan na milion načina, u kome sede ljudi koji ni po kom osnovu ne bi mogli tamo da sede. Zašto? Zato što nemaju nikakve kvalifikacije. Mi smo na televiziji pre neki dan videli članicu REM-a koja ne zna šta se dešava. Koja nije čula za vesti uopšte. Koja ovaj... Ona je rekla koja... da je čula, ali da je zaboravila. Ne, ne. Znači, ja sam shvatio da ona nije čula. Znači, ja, pritom se ona čak i predstavlja kao novinarka. Znači, to je potpuno nebitno. Vi ako ste novinar, pa vi morate, kako da kažem, sve da znate. Mm-hmm. O čemu se to radi? Ne morate vi možda, možda vam brane da o tome izveštavate. Kao što brane drugim nekim kolegama na nekim televizijama i nekim medijima. Ali svakako znate da se to dešava. I dakle, vi imate tu situaciju da ovaj, ljudi koji ni po čemu ne zaslužuju mesto u toj instituciji, sede u toj instituciji. To je pod jedan. Pod dva, znači njihov posao nije da urede to. Kao što očigledno, recimo, Komisija za zaštitu konkurencije nije tu da bi sredila situaciju na tržištu. U svakom segmentu tržišta. Nego da bi obezbedila onima, da bi zaštitila neke učesnike na tržištu. Tako i ovi. Oni štite neke druge učesnike na tržištu. Ali dobro, dobro, nego samo zašto već jednom ne izađu i ne kažu ko je dobio tu frekvenciju? A što da kažu? Da je... Pa kaže zakon da moraju da kažu u određenom roku. Pa što? Evo, oni kažu da nema toga zakona. Pa oni kažu, zakon kaže drugačije. Pa da, ali oni su, kako da vam kažem, oni su nezavisna institucija. Dakle, to vam je ta vrsta zloupotrebe. To je to izvrtanje stvarnosti. Razumete? To je ismevanje svega onoga što su ljudi pokušavali da naprave od 5. oktobra 2000. do 6. maja 2012. godine. I taj REM je napravljen. Znači, on je napravljen da bi kao sedeli neki ljudi, kredibilni, koji bi donosili odmah. Samo za kraj moramo da završimo. Već smo završili. Jesmo, upozdravio me. Smije li se navijeti za Hrvatsko slovo? A da se ne završi u tabloidima kao šef tajkunske televizije koji je jedva dočekao Da. Dobro, dobro. Prvo da kažem, znači, zaista potpuno sam indiferentan na tom nivou. Znači, gledam to prvenstvo od kad su ovi naši ispali, prosto zato što volim fudbal, kao i svi drugi. Dakle, ne navijam ni za Hrvatsku ni ništa. Ali, kada ljudi naprave uspeh, a Hrvatska je ponovila uspeh, vi možete samo da aplaudirate. I tu nema nikakve dileme. To je jedna mala zemlja, znači mala, od 3,8 miliona ljudi, 200.000 ljudi njihovi živi u Srbiji, ima pasoše ovde, koja je ušla u 4 najveće ekipe na najtežem takmičenju na svetu. Tako da morate kažete bravo. A to što to nama teško pada, nekima teško pada, pa, to je druga. Savetu za nacionalnu bezbednost najviše, čini mi se. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Slobodan Georgijev je bio gost Novog dana.